Genijalni pesnik Dan Dimitrijević, zvani NDD Mita, i danas u Zakonu akcije i reakcije sa novom pesmom, ali pre svega novim pogledom priče o svom životu. A čuli ste, ne samo da je pesnik, nego je što bi u životu. Jeste da je pesnik postao pre 3,5 godine, ali takva su rana detinjstva. A danas, sa 30 i kusur, mada mu niko ne bi dao toliko, može samo da se prisjeća i svojih radio-voditeljskih dana. No danas više nije to. Kako to? A vidiš, više nisi na radiju. Posle si napredovao, pa si otišao da voziš kola hitne pomoći. Vozio sam i to, i štemovao zidove, i mislim, sve radim i dalje po pozivu, nije problem. Ali nisam sa urednicima nikada bio toliko blizak da bi oni mene zadržavali i da bi mi omogućili da i dalje radim. A nemoj da žalim zbog toga, mnogi to nigde zaslužuju, da ti bravo kažem. Ne žalim, žal mi je samo slušalaca mojih koji su se na Facebooku organizovali pod grupom iz Cista Mita, to moram da napomenem. Tako sam te ja upoznao u stvari. I hvala njima. Njima, da. Na tebi. Oni su pisali i Zoranu Kesiću za Firehunt Republiku, pa sam i tamo bio gost. To si tamo, da, to si čuo. Pa sam gostao u emisiji Tabloid pre početkom februara, jer su pisali Saši Aleksandru Filipoviću, voditelju, koji se onda meni javio, kaže, ovi tvoji pišu. Oni su već malo počeli da prete, naročito Kesiću su svoje vremeno pretili, što ga ne zoveš, ovaj čovjek nije znao ko sam ja u stvari, pa se onda njima izvinjavao, tako da imam malu vojsku, ali veoma odabranu. Odabrani borci, i dizali su svevremeno i pobune za mene. Onda sam radio na jednoj radio stanici koja je bila satelit internet varijanta. Moglo da se čuje ovde, naravno, opet samo preko interneta, ali je to bilo baš za ljude koji žive, naše ljude koji žive u celom svetu. E, pošto prvobitna namera je bila vlasnika da okupi samo ljudi iz Srbije, odnosno Srbe, ali ja sam rekao, to ti je glupo, ako već nećeš da se baviš nekim konkretnim stvarima, onda radi za svakoga. I onda je rekao, ajde da vidim. I onda sam radio za svakoga, pa je tu bilo i muslimana, i Hrvata, i Bošnjaka, i nekoliko Turkinja koji, i Rumunki, koje nisu znale srpski jezik, ni jednu jedinu reč, ali su, pošto je taj gazda inače poznati pevač, ali neću da ga imenujem, jer ne zaslužuje, vole njegove pesme, pa onda na njegovom sajtu vidi radio stanicu, pa uključe se i čuju nekog Mitu, odnosno mene. Znači, ne znaju srpski jezik, ali moj glas i način na koji sam ja to blebetao, šta god da sam radio, pričao, i moje smenje ih je privuklo, i onda su one, 4 noći nedeljno sam radio, svake noći one su tu. I onda se javljaju putem ovih kompjutera, javljaju se da su tu, i na engleskom i malo tako pričamo, pošto sam ja naravno slab i na polju engleskog. Onda druga slušateljka, na primjer jedna Tanja iz ko živi u Kanadi, onda ona prevodi njima šta ja kažem na srpskom, pa ih pozdravljam, i tako je to išlo. Da. Tako da sam imao tu neku, da kažem, popularnost van naših granica, ne samo kod naših ljudi. A na tajnom kanalu, da. Ti znaš kako ono zove Bosance koji radi u tajnoj službi? Ne. Secret. Ovo ti, imaš i ti svoje konspirativne ime, ostalo je Mita, mada tebi su Mita zvali, prepostavljam, zbog onog Dimitrije od radnog detinjstva. Da. Znači, to je, nije to naknadno. Nije. Samo ono NVV što piše, to sam ja sam sebi dodao, a to u stvari znači njegovo voditeljsko veličanstvo. Nisam dao sebi taj nadimak, odnosno zvanje, zato što sam umislio da sam neki voditelj, nego jednog dana kada sam odlazio na emisiju, pored mene je prozujao auto NKV registracija Kraljevskog visočanstva, i umalo da dođe do sudara, jer oni voze tako malo življe, i onda ja kroz naravno i psovke, jer neizbežne su u takvim situacijama, razmišljam prvo šta li ono beše NKV, jer on je proletao tako brzo, da li sam dobro video, jer video sam slova umjesto brojeva. Onda kad sam shvatio to NKV, setim se i šta to znači, i onda dolazim na radio, i sad, pošto sam ja svojim slušalcima sve pričao šta mi se dešava u životu, ovo ispričam i to, mogli ste, kažem, da ostanete i bez mene ovoga dana, ali eto, na sreću niste. NKV za malo da me ubije, i onda sebi kažem, ako je on NKV, što ne bih ja bio NVV? I tako je došlo do toga. Nisam ja nadobudan i ne znam što, nisam umislio da sam nešto, nego eto, više. Sve šale, sve iz šale. Tako i danas govorio NVV Mita Dejan Dimitrijević. Malo iz šale, a više iz glave. A da nije baš sve šala, moram da vam kažem, to jest da vas podsjetim, da je nedavno održana i promocija njegove druge knjige, Papir trpi sve. A književni kritičari, poznati kao ljudi koji ne trpe sve, odlučili su da Miti daju i prvu književnu nagradu, osvanu, da tako kažem, zlatnu pesničku medalju u Mrkonjić gradu, pa je možda i to razlog što je Mita odlučio da i dalje ostane ovde, kao što kaže i njegova pesma. Ostajte ovde.
Da, samo da kažem, tu prvu pesničku nagradu u Mrkonjić gradu dobio je upravo za pesmu Ostajte ovde. I zato ostajte ovde, cena tuđe hleba niže no cena u pekari našoj. Ostajte, jer tuđi ne zna i ne treba, kao brat smejati se muci vašoj. Ovde vas svako prezira i mrzi, a tamo pojedinac je tek grupa. Pored sporih, šta će vam vozovi brzi, pored putova i zakoni su puni rupa. Ode vam brat, grkljan steže i zaliva psovkom koja dugo boli. Bodnikovom žicom bi da vas veže i sluša vam dušu kako ječi i moli. Ode vas kradu i kad niste živi, a tamo porez, odnosno taksa. Ovde odgovarate i kad niste krivi, tlačenje svojih, to je naša praksa. Ostajte ovde, cena tuđe hleba, niža je no cena u pekari našoj. Ostajte, jer tuđin ne zna i ne treba, kao brat, smejati se muci vašoj. Dejan Dimitrijević, NVV, Mita. Genijalni pesnik s kojim nastavljamo druženje, pričanje i pevanje. I u sledećem zajiru. Jennifer Lopez with the 12. That's a guess. Next dance. Yes.